Panje, dobar dan svima ispred poslaničke grupe Stranke Moderne Srbije. Danas je na glasanju predlog zakona o izmenama i dopunama krivičnog zakona. Odmah da kažem, naša poslanička grupa neće ulaziti u salu na glasanje zato što nismo učestvovali u raspravi. Ali ćemo vam izneti stav našeg poslaničkog kluba u vezi sa ovim zakonom. Najpre, zakon o izmenama i dopunama krivičnog zakonika koji se danas stavlja na glasanje, vrlo je važno reći, nije Tijanin zakon. Tijanin zakon je bio zakon koji je pre par godina izglasavan i koji se ticao ranijeg otpočinjanja potrage za nestalim licem. Ovo je zakon koji menja kaznene odredbe za postojeća i uvodi neka nova krivična dela, kao što su krivična dela u aviosaobraćaju, krivična dela protiv advokata i sl. Javnost je ovde najviše zainteresovana za dve grupe odredaba, dakle ovde postoje dva izuzetno aktuelna politička pitanja. Najpre to su one odredbe koje uvode kaznu doživotnog zatvora, a naročito za ona krivična dela kod kojih se onemogućava uslovni otpust osuđenika za najteža krivična dela počinjena silovanjem i ubistvom maloletnog deteta. Druga grupa odredaba za koje je javnost izuzetno zainteresovana su odredbe koje se tiču krivičnih dela protiv države. Najpre o ovoj drugoj grupi odredaba. Ako pogledate član 310 zakona, vidjet ćete da ne postoji promena u definiciji krivičnog dela. Dakle, krivična dela protiv države ne donose se izmene kojima se definicije krivičnih dela proširuju, nego se samo pooštravaju kazne za već postojeća krivična dela na način na koji su ona i do sada bila definisana. Dakle, prosto uvodi se kazna doživotnog zatvora za ubistvo državnog funkcionera, ukoliko je ono učinjeno u nameri ugrožavanja ustavnog uređenja ili bezbednosti Srbije. Što se tiče ove druge grupe odredaba, za koju je javnost najviše zainteresovana, to su te takozvane Tijanine odredbe, tu imamo dva nivoa promene, jedno je uvođenje kazne doživotnog zatvora, a drugo je uvođenje nemogućnosti uslovnog otpusta. Sporna je ova druga stvar. Zašto? Zato što onemogućavanjem uslovnog otpusta za lica osuđena na doživotni zatvor, mi zaista kršimo sopstveni ustav i relevantne zakone koji iz njega proističu, i to na sledeći način. Evropska konvencija o ljudskim pravima sastavni je deo našeg ustava i svih zavisnih zakona, a sastavni deo su i sve njene izmene proistekle iz sudske prakse Evropskog suda za ljudska prava, a u presudama tog suda stoji da je kazna doživotnog zatvora bez mogućnosti uslovnog otpusta nečovečno postupanje, i tu je sudija Miodrag Majić potpuno u pravu i tu je pravna struka na ispravnom stanovištu. Mi se možemo pozivati na primere evropskih država koje imaju ovakvo zakonsko rešenje, ali bi fer bilo reći da te države trpe određene sankcije kojima se i mi u bliskoj budućnosti u određenoj trenutno nepoznatoj meri možemo nadati. Vrlo je važno reći da je ovo sada pitanje struka protiv naroda, jer cela struka je protiv ovako predloženog rešenja. Vladajuća većina brani svoj predlog na temelju 150 ili 160 hiljada potpisa skupljenih od strane građana. Kako da vam kažem, ja verujem da bi mnogo više potpisa građani dali da se uvede zabrana naplate poreza, na primer. Za to bismo dobili možda i čitavih 5 miliona potpisa. Dakle, ovde se postavlja pitanje, treba li nam struka, ako struku nećemo da uvažavamo. Mi naravno želimo da zločinac koji je osuđen za najteže krivično delo nikad ne izađe iz zatvora uslovno ili bezuslovno, i da naravno da želimo da on ne počini krivično delo. Ali ovde je vrlo važna jedna stvar. Mi želimo da o svakom takvom budućem slučaju odlučuje sud, a ne da danas, na dan glasanja, o tome za sve buduće slučajeve odluče narodni poslanici. Među njima ima raznoraznih struka i mnogi nisu pravnici, ja prvi nisam. Dakle, razumemo i da nam je pravosuđe loše
i da ne štiti dobro naše društvo i da je strah od povratnika u izvršenju krivičnih dela opravdan, ali loše pravosuđe nije i ne sme biti izgovor za donošenje loših zakona koje ćemo po svemu sudeći uskoro morati menjati, jer ovaj ovako donet zakon ugrožava evropski put Srbije za koji se ova vlast nominalno zalaže. Dakle, rešenja doneta preko kolena pokazat će se, ako su doneta i u atmosferi uzavrelih emocija, da će biti mnogo skuplja nego prava sistemska rešenja za koja se mi zalažemo, a to je poglavlje 23 kao najvažnije poglavlje u sklopu evropskih integracija. Evo, toliko, ako ima pitanja, izvolite. Da. Dobro. Razumem, hvala. Dakle, javnost je reaktualizovala pitanje definicije krivičnog dela počinjenog protiv države u strahu da bi se opoziciono političko delovanje moglo podvesti pod krivično delo protiv države. Povod za reaktualizaciju tog pitanja je pooštrenje kazne. Dakle, evo, ako možete slobodno zoomirajte, ovo je tekst sa implementiranim izmenama i dopunama po najnovijoj verziji koja će danas biti izglasana. Možete pogledati član 310. Ništa se ne menja u celom članu, osim ovoga što je zapisano velikim slovima, gde su reči od 30 do 40 godina zamenjeni rečima doživotnim zatvorom. Šta hoću time da kažem? Kvalifikacija krivičnog dela nije proširena. Nisu uvedena neka nova ponašanja koja bi se mogla podvesti pod definiciju krivičnog dela protiv države, uvedeno je samo pooštravanje kazne. Kazna od 30 do 40 godina zamenjena je kaznom doživotnog zatvora i ta kazna se primenjuje za ista ona ponašanja za koja se primenjivala slabija kazna u prethodnom zakonu, jer definicija krivičnog dela nije menjana. I slično je tako i u narednim članovima 321, 322. To je grupa članova krivičnog zakonika koji definišu krivična dela protiv države. Pre svega, vladajuća većina je na talasu populizma ubacila ovaj zakon u skupštinsku proceduru i iskoristila je populistički naboj u društvu da dobije političke poene. Ovaj zakon pre svega nije imao javnu raspravu. To je ono što najviše smeta. I struka je potpuno izuzeta iz ovog zakona zbog izostanka javne rasprave. I ne samo da je izuzeta, nego način na koji je juče u skupštinskoj sali predstavnici vladajuće većine, na način na koji su raspravljali o sudiji Miodragu Majiću i o stavu koji je on preksinoć u ime struke izneo, je ispod svakog nivoa obzirom na ovoliku važnost ove teme. Dakle, ovde su odrađene neke tehničke izmene. Pre svega, uvedena je kazna doživotnog zatvora, pri čemu nije još uvek bilo dovoljno protoka vremena da se vidi kako su ranija povećanja kazne delovala i kakve su rezultate dala. Jer ako mali broj godina proveravate efekte 40-godišnje zatvorske kazne, onda nemate dovoljan protok vremena da kažete ok, ovo je dalo rezultate ili nije dalo rezultate, treba ili ne treba pooštravati kazne. Generalno, naš stav je, opet uvažavajući stav struke, pooštravanje sankcija ne deluje pozitivno na prevenciju krivičnih dela. Dakle, na prevenciju krivičnih dela i na prevenciju povratništva bi trebao da deluje rad institucija, a da bi rad institucija mogao da deluje, vi ih morate razviti. Mi ovim ne razvijemo institucije, mi ovim na talasu populizma pravimo političke poene, odnosno ne mi, nego vlast. Ako nema drugih pitanja, zahvaljujem se.